Ah, vem comigo, dá o seu filho que está. Me depois me percebe. Oh, tio, demora da paz, mas não é assim. Não, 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 Там странно. А бачи дуже добре. Та єсть. Брат мой дуже. Младен. Подабону мани мани мани. Обичайно слику. Побо слику. Како да сликам кад снимам? Сенко, може и снимам да си сече слика? Да си звуче слика? Може, али ние те снапшотови нисам баш. Ja, evo ja snijem sad, pa ćeš tamo da snijemo sa kameru. Ko ona baba? Kje? Kje? Da. Kutri. Dau, dau. Kako peča kaže dau, dau. Imam dvoje dece. Au, au! Au, au! Au, au, imam dvoje dece, au, au! A ja sam ovde, nema ga drugo da kažem. Aj, Hegelsu! Idemo. Ulazite sa kamerom. Ja! Ne, neće, ja sad neće. Ne treba ti kamere još sad, nego samo je... A, dobro, neke drži neko da... Džinin! Hegel si? We go on a tour, baby. Yeah. Drži mene, majče. Čekaj, mogu mene s njim, viš? Gledaj, gledaj. Vidi ovo. Ja se ne vidim, džabe. Zdjava. Hvala. Gledaj ovo. Čekaj, koliko će vam trajati tonska proba? Pa ne znam, ko prošle godine. Gledaj koliko sam lep. Daj. Ogi, vidi. Ključevi. Vidi, mene. Ja moj nemam. Evo ga. Ja nisam zadovoljan. To je taj dečko. Ne, ne. A? Mađa je pretovar. Jel dolaze bilje i bane? Vidjet će ako se ovo. Ima neke obaveze pa... Nina me pitala da li ima prevoz kao za... Ali ne znam da će dođe. Miljan će valjda da dođe. Ko dođe, dobrodošao je. Koga nema, bez njega se može. Vojislav i ovi. Vojislav je rekao da će isto i on možda. Da će gleda da dođe. I tako... Vaš bog. Evo je Kaća, ona dolazi. Neža. Evo ga vozač. Ja moram 4 puta, znači da se vraćam. Sad odbrzo vas. Pa se vraćam po mamu. Pa onda opet. Pa onda da trpi mamu. Mada imam za mamu rekvizita neophodna. Evo je. Šta je to? I play. Čuveni band. Za produženo zadovoljstvo. Ja. Evo, zabavite se vi, snimajte nazad malo. Snimamo instrumente. Boga mani. John Lennon test. Kako ga mladin. Opa, vidimo. Jole! Vidite to, vidite to. Eno ga Jole, eno ga Jole. Ode! Zašto si mi rekao pa za... Evo moja... Moja... Nisam primetio da... Da! To se javio, kaži... Mali, bila neka ženska... Ne bre, nisam... Bo dobro, možda se javljamo... Evo neki čova... Možda ona mene zna... Čova iza vrati ste prilipu... Ko vidim... Nije! Ona mene znaje... Pa je, kako znam... Ja se možda ne sećam... Da! Ja ono šupo jedem, kad dođem. Će nam daje vladu pljesku i zakobrojim. Tjenko, Tjenko, idi. Pa mi ako ne dignemo veću atmosferu nego Neša Galija se samo jednom gitarom i s glasom, onda... A, on je zvezda. On je gej, o. Ljubene, ljubeniće. Boj, ti bio mene da ga slušaš u banju? A? Si ga slušaš u banju? Ja sam mripao. Da, e. O, Neša Galija. Ja sam ga slušao pred prošle godine na Todora Fest.
Neša. 2012. sam ga slušao na to dobro pesmu. Neša Gailija. Gailija. Kako? Neša je ispao da napravi par antologijskih stvari i tako. Da. Da. U, gledam sam, brate, morao odmah da... Ako kao ono, digni sam... ruku i to. Da. Ma, digni ruku. Digni noge. Najviše mi muka od onog pesmu Dodirni me, kao Dodi. Znači, neko ko mi muka pa ne kaže. Al ta je dobra za ženske koliko god. Dobro da žen. Koliko mi muka kaže. Dobro za ženske, ali gej. Kad smo bili u Pedrska, jako je dobro za ženske. Kad smo bili u Petrovac. Ako nema to smisla. Ta je obarala. Simpsonovi kad ovaj poljubi devojku. Lisu Simpsona i njihov drugar. Kad se Lisa zaljubila u mangupa, huligana. Da. I oni poljubi tekao i njegovi drugari. Wow, that's gay. A znao sam policiju, haha! Sad će nas jure, gaš kamer. Da. Gaš kamer! Izvijem da sam...